Ja zaista smatram da ovo treba da ostane samo vezano za profesionalni sport, jer moraš da imaš takve zahteve. Za rekreativce šta će? Znači, ajde neke mlađe rekreativce, ali ovo posle 35. 40. može samo da pravi loše adaptacije, da kažemo, i koliko smo imali nekih proaritmogenih, da kažemo, promena koje su se dešavale u smislu da zadebljavaju, da kažemo, zidovi tamo leve komore, koncentrične, ekscentrične hipertrofije i sad srce paradoksalno kao jako je, u stvari nije. Znači, već pravi adaptaciju koja je loša, koja ide u patologiju i to srce postaje proaritmogeno, pa uđe u aritmiju apsolutu ili uđe u ventrikularne poremećaje ritma ili uđe u PSVT, znači ove paroksizme, znači ove pretkomorske tahikardije, znači srce ti govori stani čoveče, ne mogu više, da kažemo, znači da dopremam toliko koliko ti meni daješ, znači da kažemo, zadataka.